Pošto moj drugar trenutno sad nije ovdje, ja ću za vas da igram novi mislim stari Dead Cells. Mods non confirm. Neću ništa da instaliram. Save slot, brate, ništa, kao što ja sam već igrao ovo, ja znam šta se dešava i šta se radi, ali igrica je toliko zanimljiva da jednostavno moram da vam prikažem to, zato što to se tako moram. Ja ne znam da li vi imate zvuk, ja se nadam da vi imate zvuk, onda to bi bilo jako užasno ako vi imate zvuk, super. Znači ja znam šta se već dešava ovdje, ovo me pita za oružje, vamo tamo bez veze. Neću da pojačam muziku zato što ko zna da li je ovo copyrightovo ili nije. Ali dok moj drugar nije tu, ja ću morati da vas entertainujem sa ovim sranjem. A igrica je fun, ja je obožavam, znam svakakve stvari već da radim, ali kao jebi ga, jako znam stvari šta ima veze, mogu da igra, pošto nikad nije isto, kada god umrete ili nešto, uvek je nešto, nije isto, random je sve. A i malo da odmorimo svakakvih sranja što imam. Mislim da će to biti super, pošto sad imam red, neću da koristim, ja obično koristim ovo zeleno, survival, ali to nemam sad i ja sam totalno glup. Znači, igrica je pre-ekstra. Imamo novi blueprint, to ekstra stvari ovdje ima, ekstra stvari. A da, to ne mogu da koristim. Ja sam zaboravio da pola stvari ovdje nema, pošto tek sam počeo, to ću poslije sad otkriti još malo. Vidi, ja nemam para za te stvari. A bow mi treba sad, bow će mi trebati to, jednostavno da se mora, da, snažnije je, da, ja ne mogu da recyclujem sad. Nema veze, to ćemo poslije sve moći da uradimo, bitno je da mi igramo. Ja sam zaboravio koliko ja mogu stvari da ne radim ovdje. Ali neka, barem uživate u profesionalce. Šta da vam radim. Evo, da ja ne mogu da uzimam hranu, nisu mi dali damage što je super, ali nećemo ovdje još, pošto ima ovdje još jedno sranje. Ja mislim da to ne mogu ne mogu toxic sewers. Da, ovdje ne mogu da idem, to je to od ove mape. Ekstra je, mislim. Ja sam komentator pravi, ja sam snimao za YouTube, davno je to bilo, užasno je bilo, isto gameplay. Ja da upalim cigaru još, što da ne. Kao ajde ponovo, ja i moj drug smo to izmislili, zašto da ne, jel šta ima veze. Ovdje mogu da uđem, hvala Bogu, 30 kilova imam, čak i više. Brate, ne, to ne volim da imam, to ne, treba će mi ovo. Onda poslije, ako vam se sviđa i Dead Cells serijal, ja mogu da vam pokažem šta imam sve na mom Ja ću vam dati ovo da možete čitate, ja već znam šta se ovdje dešava. Da, blueprint, health flask, prvo ću health flask. Ne zanima me ništa drugo, to mi treba. Ćao ti, od tebe ću uzeti necromancy. Ne moram ni da... Ja sam zaboravio da ovo tu postoji jer to je na
Nightmare ili Hell mod, ne znam, jedan od ta dva znam da je 5 bossela. To ćete vi poslije saznati šta je sve. Neću vam ništa puno reći, ali to je preteško je to. Sada ulazimo u nova mapa, ovo je isto jako zajebana mapa, ja mislim da je ovo najgora mapa koja postoji, ono, najgora. I evo nas u nove avanturi i pobjede. Ovo ću da uzmem ako crknem šta ima veze. Ali ne, to ću ja da uzmem, lepo. To je ovo snažnije, jeste, hvala vam. Ovo ću morati da uzimam. Ne pitajte zašto, jednostavno mora se. Sad sam se ujebo. Evo nisam se ujebo. Čak si mi dobar još. Da, ja sam se ujebo potpuno. Evo, možda čak i nisam. Dobro. Samo da me on najbaća. Dobro je. Da sad sam dobar. Mislim, bilo bi ekstra da ne znam, da nemam pojma šta se dešava, ali znam već šta se dešava. Profesionala sam u ovome. Ovo ću zeti zbog nekromenci. Klačujem. Da, ovdje ta vrata ne mogu, to mi treba... Ja nemam ni ovo. Fuck. To ću sad dobijet ću one za lijane, bar se nadam. Da, sad je jedan opaki boss fight. Daj Bože, da ne crknem. Neću, lagano. Da. Prva runa je moja. Ekstra. Jej, wine run. Otprilike znam gdje su sve. Otprilike, to ćemo... Mislim, zaboravio sam pola, jer igram Teno isto. Da, zabavno je ovo. Da, ne mogu da recyclam, to sam zaboravio. Super, ide mi. Dobro. Sad još nisu mi ništa dali, nikakav damage. Mada možda se i varam da će to biti još malo, Ni to ne mogu, to znam, ta runa. Da recyclujem, to će mi trebati, ja puno recyclujem stvari. Slučajno sam uzeo to sranje, evo, nema veze. Ja ovdje ne mogu, ovdje mi treba spider neki run, ne znam šta je. Ova cigara hituje jako puno. Klačujem opasno. Ne edžujem ovdje klačujem. Dobro, sad ću da popunim ovo. Dobra, baš je dobro. Dobro. Tu je ovaj bača. Boots, mada te boots su za ništa, Ja, ne. Dobro. Držimo se. Ujevate šta im radim, ja ne vjerujem šta je ovo. Ekstra. Ekstra, ja mogu tu barem dole da piću. Nadam se da nema ništa, sad mi može šopić. Uzet ću si ovo, to mi najviše treba. Zajebiti ova nova oružja, verujte mi, ovo što imam sada je profesionalizam. Ne mogu da otvorim ovu jednu.
Dobro. To što ovo daje bleeding, vrate, a ovo mi daje critical, ono... Iako mašim više puta, nema veze. Jesi meni učinilo da ima nešto tamo gore? Ne, da, tamo ne mogu da uđem. Push pauza. Dobro, treba mi još jedan kill. To će biti uskoro. To... malo sam zalagao. Mislim, meni game ne laguje, ali ono... Vjerojatno kad ima puno mobova ili nešto. Doći ću do prvog bossa, vada, i to će biti dovoljno za prvu epizodu. Barem se nadam, ono... Barem se nadam. Ja ću vjerojatno da katujem puno ovih stvari. Ovo mogu... Opa! Da li je riski... Ne... Mislim, bolje je, da, što da ne... Dobro, ako jebi ga, daje mi health, ono, bit će super. Onda ovo je... Da, uzet ću ovo. I da si upgradujem flask. Yes. Lock, sad ću ovo. Recycling. Šta mogu još sa 7, vrate? Ne znam, ovo ću. Ekstra. Combo. To će mi trebati. Health ni ne moram ni da gledam, vrate. A sad će ova mapa biti malo isto zajebanija. Ovo je neka od boljih mapa, realno. Jako bolja mapa. Dobri smo još. Let's go. O da, ovdje ima još jedna runa, super. I tako, imamo još jednu runu. Samo ja ne znam koja je ovo runa. Customization rune, custom mode, da, to nije ništa posebno. Kaos, more. Evo imamo i novih bača. Ovdje moram da pazim gdje skačem. Ja zbog toga i mrzim ovu mapu. I ovih letećih kuraca. Čestić, yes. Nećemo to. Ja sam zaboravio da mogu da recyclujem sve. Ekstra. Idemo. Samo volio bi da vam pokažem moj onaj save. Crveno to... Idemo. Ja to ne mogu, ekstra. I to moram da nađem gdje su rune. Stvarno nemam pojma gdje su pola runa ovdje. Znam da sam dobio tamo nešto, to ću sad po to. Scroll. Ovaj ćemo. Dođuo sam ga, edžual nije. Dobro. Jes, imam ogrulicu prvu. To.
Ima tu puno secret spots, ono što ću morati da vidim sve. Ekstra, ide mi za prvi run, vidim. Ekstra je ovo, ekstra, stvarno. Ovo. Idemo dalje. Doću do prvog bossa vrati, to je to. Ja mislim da je boss posle ove mape. Pa ću vidjeti šta nas čeka dalje. Ekstra, ekstra. Ekstra. Ja se vraćam u moj prime sada. Možda i... A, dobro je, dobro je, dobro je. Dobro je. Recyclovat hranu. Jebi ga, živim u Srbiji. Može mi se ono... Ovo... Sad ovo baća. Ti možda crkneš. I ti isto. To možemo da otkućamo vrata još jedna. Ekstra, ekstra. Ekstra, ekstra, rokam. Ovo je leteći kurca što mrzim. Sira. Nisam pacao. Eto ima lore room. Ako hoćete da čitate, čitajte, ja znam šta se dešava ovdje. Uglavnom ništa posebno, lore je super. Ovo je za boss. Ovo je za bossa. Ali nećemo ići još, pošto mislim da ima secret room na kraju mape. Ja bar mislim da je tamo, ako ne, jebi ga. Kako sam ovo uspio, ne znam. Opa. Idemo, nisam ni koristio ni flask ni ništa. Zapravo je ekstra kad počnem iz početka sve. Nekako je fun, ne znam. Ekstra, ekstra, ekstra. Opa. Ma ne treba mi ništa sad. Ja tu dole ne mogu da idem, treba mi runa za to. Spider onaj. Sjebo sam se. Da vidimo što ima još. Mislim da... Ne, nema ništa ovdje. Bila je neka secret runa, ali to ne znam gdje je. Idemo do bossa. Onda ću da završim ovaj epizod, pošto... Evo ga. Treba daily upload da se stavljam. Gdje si baća, stari? Ti mi na hell modu mi jebeš mater, sad vala nećeš. Edgeuje i on, vrat. Ja što to mrzim kad uradi. Ako mi ne da neki ono damage, onda sam dobro, ja da moram brzo da ga izbjegnem. To, iz prvog, ma da, iz prvog. I dobio sam svakako nova sranja, ekstra. I još neki run. Išao sam odmah dobio Flaves 2. Ne, ovo je slabije. Ovo je isto slabije. To je, ljudi moji, ja sam prošao ovo iz pičke, što bi se reklo.
12 minuta samo, mislim da je ovo super. Nadam se da ste uživali u speedrunu k klačovanju Dead Cellsa. Ako hoćete još Dead Cells, slobodno mi napišite dok ja otvaram ovo. I nadam se da ste uživali. Samo da otvorim još jedno vrata, zato što vjerujem da jedva čekate da vidimo šta imamo ovdje. Tako da, ja sam ga pobedio iskreno. Hvala vam što ste gledali, ostavite like, subajte se, napišite u komentar što još želite, šerujte ako želite. I vidimo se u sljedećoj epizodi.